Sveska, na kocki. Sada? Mm-hmm. Moći će vidjeti se to lijepo. Posle vi pregledate. Mm-hmm. A možete i uveličati. Kjeso? Mm-hmm. Ne treba. Sada? Sad još nije puna slika kupnije. Ne može više onda se loše vidi, znaš. Da, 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 da. Pa da. Ima pa ima. Hajde uzeti vam. Još jedan neki sunčani naočare. Ima. Evo ide. Baza bilo ovaj da nije dovoljno kamila vidi. Danas je lepo kamila ima. Da. Evo vidi se moj naočarnik u korpi. Za ove mogu da menjam, slučajno ne mogu govarati. Možda se ne meni. Ali mogu da promijenim, da prvom kuću. Može. Pošto piše veš se ne meni, ne znam da li je ovo se ne meni. Ne, ovo može. Sonju veš, kaći, muška, ženska, sve. Najbolje su. Samo donju veš i čarape. I, da, zamisli čarape. Bilo ga nema problema, da. Čarape da promijenim. Ajde, ima. Baba, dođi na zicer. Ima nekad donesi meni. Čarap. Da, i gače, to ne, ja ga to je damo već koliko, te skala tom pisu da ja damo. O, Bože, pa dobro, ja sam ništa. Ja nisam oblovala ništa, kako je dovoljno, ja ne. To je, kako ti gaš, da. Ovo sam pozario, jedan nešto drugo zaboravio sam. Eto, strpala vam čari. Ja sam vidjela malo bleveće. Jel ti, jel bila? Jeste, ja sam vidjela ovdje, malo bile, ja već dva sata tu slijesti. Ne, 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 je li bila ona tu? Ja ne znam. Ja sam danas radi ovdje. Žene meni svoje. Ja nisam bila u subotu, isto ne znam. Ako bilo ovdje već obeda odomak bogaš, da znam. Ne treba da čekam, šta da čekam ovdje.